Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na jednoj od najlepših beogradskih pijaca, to je pijaca u bloku 44. Po čemu se ova pijaca razlikuje od svih ostalih pijaca i zašto sam baš za danas odabrala organsku pijacu, a ne konvencionalnu, saznaćemo u nastavku. Pa, nisam bila odavno na pijaci u bloku 44, jednoj od mojih omiljenih pijaca, ali ništa mi omiljenije nije nego kad dođem ovde na organsku proizvodnju, tačnije među organske tezge. Dobar dan, kako ste danas? Dobar dan, odlično, hvala. Divno je vreme, pretpostavljam da je i bolja prodaja kad je ovakvo vreme nego kad je kišoviti dan, a pretpostavljam i da je naše raspoloženje mnogo lepše nego kad je kišoviti. Pa jeste, sve je bolje i više volimo kad je lep dan, onda dođu i dečica, pa je zabavnije. A kad je hladno i kiša, onda samo na brzinu se spakuje i ode i ovako je prijatnije, kao druženje. Mene mnogi ljudi pitaju u čemu se razlikuje ova organska pijaca od konvencionalne pijace, pa evo ja ću na svom primjeru da pokažem da je velika razlika, jer ja na ovoj pijaci apsolutno uzimam jabuku bez ikakvog pranja, jer znam da nije tretirana, nije prskana. Ova jabuka na izgled ne izgleda tako lepo, ali verujte mi da je toliko ukusna da ćete poželiti sigurno da dođete ponovo na ovu tezgu. Da li sam u pravu, Dragice? Da, apsolutno, ta jabuka je jako zahvalna, može se jede sveža, može u kompote, može za pite, kolače, fenomenalna je stvarno, puna onako šećera, slasti, cele godine je rasla, sazrevala, ona se najkasnije bere. Što se tiče voća, imamo još grožđe i kruške i to je to. Pa to je to, stići će dunje i mušmule, ali toga ima jako malo, grožđe još malo će da bude, a kruške i jabuke koliko izdržimo. Koliko izdrže, izdržale su mušmule, čini mi se zaboravljeno voće. Jest, mušmula je zaboravljeno voće, izuzetno lepo i zdravo, pa i dunja je prilično zaboravljena. Uglavnom je koriste za rakiju, a jako je lepa ovako u kompot od dunje, odličan. Da, kompot od dunje, inače list od dunje je jako lekovit, tako da ima ona dosta svojih prednosti. Kolač od dunje, kitnikes, pretpostavljam da su svi čuli za njega. Jeste, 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 pa neki ljudi znaju, ali većina ne zna za dunju da koristi. I lepa je onako da se zamiriše cela kuća sa njom. Jo, savršena. Kad se ona... Pogotovo kad je organska, pretpostavljam da ona mnogo lepše miriše nego ova tretirana. Pa sigurno, i ja verujem. Nisam imala kontakt sa dunjom koja nije organska, ali verovatno zadrži svoje svojstvo. To je što se tiče voća, što se tiče povrća, tačnije između, ja je zovem srpskom bananom, to je bundeva, definitivno je stigla, ona je vesnik jeseni, bundevu svi volimo, je tako, pogotovo majke za prvi obrok za decu, ovde su nekako vaši proizvođači pre svega majke, tačnije oni počinju da budu vaši potrošači kada se odluče za organsku proizvodnju, da li je to nešto što oni kupuju? Da, bundeva jako lepo ide i ja isto najviše volim bundevu. Ona mi je stvarno jako zahvalna kultura za gajanje, nema mnogo posla oko nje, znači ubiranje ide brzo, skladištenje jednostavno i samo se iznosi na pijacu, baš malo posla ima, dugo traje i lepo se čuva. Što se tiče cene bundeve u organskoj proizvodnji, kolika je cena? Belu bundevu koju trenutno nemamo još... To je za pečenje, je li tako? Da, ona je za pečenje, ona je 200 dinara, a ove su 300 dinara kilogram. To nije skupo, s obzirom da je u konvencionalnoj proizvodnji kilogram bundeve, najniža cena kilograma bundeve je 100 dinara, tako da je to duplo skuplje samo. Neko kaže da je troduplo skuplja organska proizvodnja. Evo vidimo na primjeru da to nije toliko skuplje nego što zapravo izgleda. Ljudi naši imaju predrasude što se tiče organske proizvodnje. Pa ja zaista, ne znam, čula sam za sve to što vi pričate, ali jednostavno ja pokušavam da objasnim ljudima da smo mi proizvođači, da mi treba da imamo svoju proizvođačku cenu, kao što se svako bavi bilo kojom drugom delatnosti i u cenu svog proizvoda uračuna osnovne stvari koje treba. Ne znam zašto bi nešto moralo, zato što je organsko, da bude 3 ili 4 puta skuplje. Znači, ja nemam mnogo posla, nemam mnogo troškova oko bundeve i nema razloga da ona bude nenormalno skupa. Mislim da treba da se trudimo, da ljudi jedu zdravu hranu i često
bude mi tako i žao kad roditelji kupuju, pa samo za dete kupuju kod nas, a kažu za nas kao nije važno, idemo na konvencionalno. Ali detetu trebaju zdravi roditelji. Da li možda ljudi nemaju novca pa se onda odlučuju za konvencionalnu proizvodnju? Mislite za konvencionalnu kupovinu u konvencionalnu? Da. Pa mislim da je to presudno. Mislite da je standard u Srbiji mnogo niži nego što je u svetu, jer znamo, na primjer, Austrija, Hrvatska, Slovenija i ostale zemlje u okruženju su se mnogo više okrenule organskoj proizvodnji i mnogo više vrednuju organskoj proizvodnju i znaju šta je zapravo to u odnosu na naše ljude. Mi još trebamo da podignemo svest o tome, da li se slažete? Da, slažem se, zato smo nas nekoliko se skupili i pravit ćemo zimske škole i pokušavat ćemo, znači, da približimo organsku proizvodnju i kupcima i da motivišemo konvencionalne proizvođače da shvate koliko je u stvari i za njih bolje da pređu u organsku i da se bave organskom proizvodnjom. Kada kreću te škole i ko će biti sve učesnik? Pa za jedno mesec dana još imamo posla po baštama i po njivama. Tako da kad bude, onda ćemo da... Onda obavezno da nam najavite i mi to da posetimo, da se i mi malo edukujemo i da edukujemo naše gledalce, naravno, da se vratimo na proizvode, divni proizvodi. Ja uvek kažem, nekad ovi proizvodi, složit će se i gledalci sa mnom, na kameri ne izgledaju tako svetski, ujednačeno, svi jedni sa drugim, ne sijaju toliko s polja, nego više sijaju iznutra, jel tako? I uvek kažem, kažu ljudi, nije bitno ono što nosiš s polja, nego ono što nosiš iznutra kao čovek, a ovako i kao proizvod. Trebamo da se vodimo tom logikom. Zbog čega je to tako? Zato što, pretpostavljam, ne prskate proizvod i to nam je što nam. Znate šta, organski proizvodi su samo neujednačeni i različitog oblika. Oni nisu lošije kvaliteta, nego samo su raznoliki. Imate i, evo, ista ta paprika, ali je bila malo u senci, ova je krupnija i prava, ova je bila u unutrašnjosti malo drugačijeg oblika, ali malo pre kad ste pričali o ceni, htjela sam to da kažem, mi se zaista trudimo, već godinu i po, uopšte nismo menjali cene ni podizali. Iako su se vaši, naravno, prohtevi... Da, smo to komentarisali kad smo na pumpi bili, znači, pre 3 meseca rezervoar goriva je koštao 6.500, jutros je 9.000 dinara. Pijačnina je otišla gore. Znači, koliko god da se mi borimo da zadržimo, jednostavno ne možemo da rizikujemo da radimo sa gubitkom. Jednog momenta ćemo morati onda da prekinemo to. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u Savet nutricioniste. Danas ćemo govoriti o pecivima. Znamo da su peciva generalno nezdrava namirnica koju većina ljudi koristi kao brzi obrok za koji neće izgubiti vreme ni u pripremi, ni u nekom tranzitu, zato što imamo veliku količinu pekara koje nas okružuju. Sa druge strane, znamo da su peciva veoma loše kvaliteta u većini pekara zbog toga što u sebi sadrže veliku količinu transmasti. Šta su to transmasti? Transmasti su masnoće koje se dobijaju iz biljnih ulja. One se hidrolizuju, znači dodaje se količina vode koja se centrifugira i samim tim dobijemo čvrste masnoće koje nazivamo margarini. I ti margarini su generalno najveći i najčešći izvor transmasnoća. Šta je u stvari problematično kod transmasnoća? Problem je to što naš organizam nema enzim za varenje ovakve vrste masti i samim tim ove masnoće u našem organizmu samo prave problem zato što se lepe za naš digestivni trakt, za naše crijeva, lepe se za naše krvne sudove. Kao i većina ljudi, prosto naš organizam one probleme koje ne može da reši strpa pod tepih.
Taj tepih u našem organizmu su naše crevne resice, koje kada postanu zapušene, prosto ne mogu na pravilan način da iskoriste one mikroelemente iz hrane koje su nam potrebne. Takođe, transmasti imaju visoku kalorijsku vrednost, koja je prosto nepotrebna da bude u svakodnevnoj ishrani i ima minimalnu nutritivnu vrednost koja je vezana za minerale i vitamine, znači bukvalno ne sadrže u sebi ništa što je potrebno našem telu za normalno funkcionisanje. Postoje zdrava peciva. Naravno, zdrava peciva možete proizvoditi samostalno kod kuće. Poenta i razlika u zdravim pecivima je u stvari da se testo koje se mesi za pecivo u stvari pravi od integralnog brašna. Da li je to pšenično, hljedino, speltino, kukuruzno, to je manje važno. Bitno je da bude integralno, da ne dodajete dodatne glutene ili neke dodatne aditive. Naravno, soda bikarbona kao dizač testa je sasvim u redu i začini. Šta je još razlika između zdravog i nezdravog peciva? Nećete koristiti masnoće u samoj pripremi jela ili ćete koristiti zdraviju varijantu masnoća kao što su recimo puteri ili svinjska mast. Uvek kada pravite pecivo koristite namirnice životinskog porekla zbog toga što takve namirnice, odnosno takve masnoće, na bolji način podnose visoku temperaturu i samim tim ćete iskoristiti mnogo više njihovih nutritivnih svojstava koje su vezane za masne kiseline. Naravno, uvek je bolja varijanta da masnoću uopšte ne koristite u termičkoj obradi i u takva peciva možete dodavati šta god vas je volja. Možete dodavati povrće, možete dodavati raznorazne sireve, pečurke ili meso. Naravno, jedina razlika je što ćete potrošiti određeno vrijeme za pripremu i ova peciva je poželjno koristiti jedino u obroku koji zovemo doručak. Moramo da kažemo, ja moram da kažem i ljudi koji gledaju mene znaju da ja pričam s vama naravno o lepotama i na pijaci, o lepotama proizvodnje, ali takođe moramo da se osvrnemo i na vaše poteškoće, tako da ono što vas muči u proizvodnji, što je to što vas najviše muči kao proizvođač? Najviše muči radna snaga. Znači, nije ni lako raditi ovaj posao, teško je naći radnike, a i kad nađete, oni dođu da zarade dnevnicu. A šta je urađeno, mislim, toliko toga nekad i nesavesnim njihovim radom su gubici. Zaborave da zaliju rasa 3 dana, blitva koja ima 5 listova, ne možete da je rasadite, sad morate, uvela je, ne postoji više, mislim. Ali mi uvek pričamo samo lepo. Evo, prvi put ja nekad i ne želim da se zna. Jednostavno, ljudi daju svoj novac za naš proizvod, pa ne bi trebali baš sad da ih mučimo sa problemima. Naravno, ali je bitno da znamo i bitno je da se mi susretnemo sa tim problemima, jer možda i ja želim da imam baštu koja je organska, pa eto da znam šta me čeka sutra, kao i naši gledaoci. To je što se tiče poteškoća što se tiče organske proizvodnje. Ajde da se osvrnemo na ove lepše teme, tačnije na našu proizvodnju. Šta nas očekuje sada u zimskom periodu što se tiče ponude ovde na pijaci, što se tiče proizvoda? Vidimo, paprika je tu, verovatno neće biti još dugo. Pa neće. Možda izdrži još novembar, paradajz već mesec dana nemamo. Nikad nam se nije desilo da ovako rano ostanemo bez paradajza. Čeri? Ništa. Ništa. Tvoj omiljeni čeri nema. Jednostavno, paradajz je ove godine krenuo nikad bolji, nikad lepši i to je trajalo i od druge polovine avgusta samo jednostavno je došao kraj. Nemamo ni zeleni za turšiju. Znači. Ali ćemo imati pasirani? Sok od paradajza imamo, ali nemamo svež paradajz. Pa evo, baš pričam, sad možda za mesec dana očistimo plastenike od paprike, a ja već obično između 15. i 20. novembra pravim rasad paprike, semenke, stavljam u zemlju za rasad za sledeću godinu. Tako da je sad sa plastenicima bukvalno zaokruženo cele godine sa paprikom
ili je semenka ili je plod. Šta se više kupuje, paprika ili paradajz? Pa više paradajz. Nekad su se stvarno, ljudi baš su kupovali puno paprike, pa su pekli nekad na roštiljima između zgrada i sve. To sad ne. Zadnje godine, dve godine sada ne. Sada nema, ali kome nedostaje vitamin C, ja moram da kažem, tačnije da pomognem našim gledalcima, sada u ovom periodu možda ne možete da popijete 100 ml soka od limuna, ali možete da pojedete 100 grama paprike i više, tako da možete da unesete dovoljnu količinu vitamina C, a mnogi ne znaju da je paprika najveći izvor vitamina C. Jeste, paprika je najveći izvor vitamina C i ja sam čula jedan pre 5-6 godina jako redak podatak od profesorke Branke Lazić, koja se bavi organskom, mora zna za Branku Lazić, da peršun isto ima izuzetno visok sadržaj vitamina C. Ali opet ne možemo toliko peršuna pojesti koliko možemo paprike, jel tako? Jeste. Ja papriku i jedem samo u plasteniku. Ja odem, sednem i dok se ne najedem... Ne izlazite? Ne. Da li je najlepša atmosfera u plasteniku, u proizvodnji? Pa, lepo je, ali ja najviše volim otvoreno baštu i njivu. To mi je onako super, jer onda ima puno... Mada sam sad i u plastenike natrpala i cveće i bosiljka, pa je mala razlika između. Mnogi kažu da je plastenička proizvodnja možda lošija nego proizvodnja na otvorenom. Na otvorenom ja se ne bi složila. Ne. Nekad su čak proizvodi u plasteniku i zaštićeniji od štetnih čestica kojih ima u vazduhu i... kad je neko veliko zagađenje. Ja sam rekla na početku emisije da je meni ovo jedna od omiljenih pijaca, blok 44, pogotovo kada dođemo ovde u organski deo, tačnije među organske tezge. Zbog čega ste vi izabrali baš blok 44 i da li ima još negde, pošto ja dok nisam počela da radim, ja nisam znala da ovde uopšte postoji organska pijaca i da uopšte u Beogradu postoji organska pijaca, da li ima još negde organska pijaca? Nema organska pijaca više nigde, ima po marketima organski proizvodi, a samo ovde postoji organska pijaca i to smo samo subotom i nedeljom. Nemamo mi ni te količine robe da bismo mogli svaki dan da izlazimo na tržište, a treba i da radimo. Naša proizvodnja iziskuje non-stop prisustvo, znači celog dana, ne možemo da... Ako odeš i ako nisi tu, ne ide baš sve kako treba. Da li potrošačima nedostajete i preko radnih dana? Rešili smo taj problem, sredom popodne dostavljamo na adresu, tako da... Idealno, subotom i nedeljom kupimo do srede, u sredu kupimo do subote i tama nam izdrži. Jeste, neke žene koje, na primjer, ne smeju da nose teško, one sredom poruče cveklu, šargarepu, krompir, te teške stvari, a vikendom dođu za salatu, za možda grožđe, nešto lakše što mogu da ponesu. Svi se žale na krompir ove godine, a vi? Nama super. Vama super? Da. Kako je rodio? Lepo je rodio krompir, lepo je rodila i šargarepa i cvekla. Što se tiče toga, sve je dobro. Što se tiče toga, sve je dobro, znači samo je podbacio paradajz, voće je dobro prošlo, jela sam, probali smo svi ovde na tezgi, lepo smo jeli i malinu i kajsiju, na kajsiju se isto svi žalili, vi ste imali. Imali smo kajsije, bila je jako lepa i prilično je trajala. Mogla je malo duže, ali opet bilo je, ja mislim, jedno mesec dana je bilo kajsije. I za kraj emisije ja bih dodala da se svi nesebično volite, kao i potrošači, kao i vi prodavci, tačnije proizvođači. Ja mogu slobodno da kažem da ako dođete ovde na organsku pijacu, na svakoj tezgi ćete zasigurno naći pravog poljoprivrednog proizvođača, što slučaj nije sa konvencionalnom proizvodnjom, jer organska proizvodnja ne može da se, jel tako, preprodaje. Pa, bila bi izuzetno skupa, zar ne? Pa ja verujem da bi bila izuzetno skupa, a i ja volim, znači, da mi što smo proizveli, da mi to baš lično i damo ljudima i da se zahvalimo što imaju poverenje u nas i naš proizvod. Naravno, ja moram da vam se zahvalim za kraj što ste izdvojili vreme za mene, za moju emisiju, što uvek izdvojite vreme za našu televiziju. Pre svega, redovan ste gost i čest gost. Ja volim kada ste kod mene u emisiji, kao i naši gledaoci koji nam pišu. Hvala puno, želim srećan rad, naravno, lepu prodaju, pa se vidimo i naravno neke naredne nedelje. Odavno nisam bila ovde kod vas. Hvala, dušo, pa se vidimo u školi. Vidimo se.